Evo, osmesi na licima u našem studiju zapravo govore da ovoga jutra imamo zaista jako zanimljive i drage goste. U pitanju su profesorka muzičkog jezika Dijana Jerinić-Milić iz prve osnovne škole i njeni učenici, horisti, Tamara Ristanović i Luka Tomić. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Radost Evrope, 48. po redu. Nema, mislim, te osobe koja nije čula, pogledala, ne verujem da su mnogi učestvovali, ali, dakle, Radost Evrope je dečiji festival koji se održava u Beogradu punih 48 godina. Ove godine predstavnici Srbije, dakle, bio je hor prve osnovne škole iz Valjeva. Jeste. Radost Evrope, ja to kažem radost u nama, pre svega zato što je to zaista nešto posebno i mi kad smo dobili poziv da učestvujemo na ovoj manifestaciji, ja sam bila presrećna jer ogromno je to iskustvo, da se razumemo. I ono što smo sada prošli, zapravo videli smo kako neke druge zemlje svoju decu predstavljaju. Imali smo prilike i da vidimo neke narodne nošnje, veoma lepe i specifično izrađene. Dakle, 48. manifestacija Radosti Evrope ove godine, kao i svaki, održava se u Beogradu i pokrovitelj je naravno grad Beograd. Od 2. do 5. oktobra je trajala manifestacija. Mi smo učestvovali na koncertu 4. oktobra koji je bio organizovan u Dečijem kulturnom centru koji se zove Susreti prijateljstava. U okviru tog koncerta mi smo bili jedini predstavnici horske muzike. Inače, pored nas, tog istog dana koncert su imali i deca iz Turske, tačnije iz Ankare, deca iz Bugarske i deca iz Kine, Hrvatske i bila je jedna plesna trupa iz Srbije. Evo, dakle, pre nego što još malo popričamo o samom festivalu, odakle vi baš vi na festivalu Radost Evrope? Mi smo u maju mesecu ove godine pobedili na republičkom takmičenju FEDEHO. Dakle, to je dečji festival horske muzike koji se organizuje svake godine u Dečijem kulturnom centru grada Beograda. I pošto smo mi osvojili apsolutnu nagradu, dakle, odneli smo sve prve nagrade moguće. Ovo su neke fotografije dok mi razgovaramo sa koncerta. Jeste, sa tog našeg koncerta. I mi smo, naravno, od strane organizatora Dečijeg kulturnog centra dobili poziv kao pobednici da predstavljamo Srbiju u domenu horske muzike. Što smo naravno mi oberučke prihvatili, bez ikakvog razmišljenja. Nije vam bilo teško, pretpostavljam. Osim, dakle, da kažemo da festival nije samo horsko pevanje. Nije, naravno. Predstavljaju i u domenu plesa, kako tradicionalnog plesa, tako i modernog plesa, solističkog vokalnog izvođenja. Ali prevashodno je to zapravo, taj festival i postoji toliko dugo iz prostog razloga jer je namenjen deci da se deca druže, da upoznaju različite kulture i upravo zbog toga recimo organizatori svu ovu decu koja dolaze sa strane, oni njih smeštaju u porodice dece koja učestvuju. Dakle, oni uvek u stvari izaberu jednu osnovnu školu u gradu Beogradu koja će biti domaćin. I mislim da je to sjajna prilika da se razmene neka iskustva, možda se pokrenu i neka prijateljstva. Eto, mi smo imali priliku ne tako dugo, pošto je to sve bilo onako, dosta smo bili kratki sa vremenom, ali imali smo priliku da se upoznamo sa decom iz Ankare i sa njihovim tamo igračkim vođom, odnosno koreografom. I tu ima jedna fotografija koju ćete vidjeti koju smo mi napravili zajedno. I ja sam sa njim naravno razmenila te mail adrese i brojeve telefona. Pa ko zna, mislim, to se nikad ne zna, znate, mislim, to je prosto jedno ogromno iskustvo. Nakon ovog festivala u FEDEHO, dakle, dobili poziv na učešće, nikad se to ne zna. Koliko je tu uopšte učestvovalo zemalja? Pa sad ne mogu sa sigurnošću da vam tvrdim, ali otprilike preko 10 je bilo. Ono što je meni bilo veoma zanimljivo jeste da su tu bile deca iz Kine i iz Japana. Mislim, kad kažete Radost Evrope, podrazumeva se da to budu deca iz Evrope.
Evrope. Ali u stvari to je samo, čini mi se, pokazatelj koliko ta radost Evrope ima odjek u čitavom svetu. I deci je bilo veoma zanimljivo, kao i meni, posebno decu iz Kine. Imali da gledamo sa tim svojim, jeste, sa tim svojim tradicionalnim nošnjama, odnosno i u tom tradicionalnom svom plesu. Oni, ja sam bila fascinirana, iskreno vam kažem, tom njihovom disciplinom. To je zaista, od njih se mnogo toga može naučiti, iskreno. Da li su naša deca preuzela nešto od te discipline? Mi na tome zdušno radimo. To je nešto što je kod dece prosto mora da se vežba. Dete, oni, pošto je hor, sačinjavaju deca od 5. do 8. razreda. Imamo različite grupacije dece. Od pubertetlija do one dece koje su prosto tek počela da pevaju. Shodno tome ja mnogo toga učim, ali ovo je bilo odlično iskustvo da se napravi neki presek i što se tiče našeg rada i što se tiče uopšte te discipline. Zato što ja horsko pevanje smatram jednom vrstom discipline i ne može da bude uspešno ako nije disciplinovano. To je prosto nemoguće. To vam je kao i u sportu. Prosto mora da postoji ogromna disciplina. Evo da pitamo Tamaru i Luku, kako se njima dopalo u Beogradu, kako je bilo vaše iskustvo što se tiče Radosti Evrope? Pa, bilo je veoma zanimljivo. Upoznali smo i dosta članova Radosti Evrope i imali smo tu priliku da učestvujemo na tom velikom festivalu. Evo, vas dvoje ste osmi razred. Bila su deca iz zemalja koje ne govore srpski jezik. Kako ste se sporazumevali? Jeste uspevali možda na engleskom ili... Da, na engleskom. Aha. A šta inače imate iz engleskog? Da, 5 i 4. Dobro, 5 i 4, to je taman dovoljno. To je bilo odlično je bilo to, prosto da malo vežbaju jezik. Jer kad se pređe ta neka barijera, oni su imali malo, naravno, tremu, sad pa kako pa. Ali sve to na kraju je bilo super. Jeste uspjeli možda vas dvoje da razmenite neke kontakte sa nekim? Pa nismo. Niste, dobro. Sljedeći put bit će još Radosti Evrope. Tamara, kakvi su tvoji utisci? Šta se tebi tamo najviše dopalo? Pa meni se svidjelo što sam upoznala raznu tu decu iz Turske. A kakav je bio koncert? Bio baš lep. Vi ste pevali, ili tako, za vreme vaše koncerta su druga deca isto pevala, igrala, šta su radili? Pa igrali su. To je bio zajednički koncert, je li tako? Da. Igrali su, da, i mi posle našeg nastupa smo imali prilike da sednemo u publiku i da gledamo nastava koncerta. Ja sam izrazila želju prosto da to vidimo i sa druge strane. I upravo i tada sam uspela da vidim taj ceo nastup dece iz Kine i zaista sam bila oduševljena. Rekli su mi organizatori da su oni sjajni. Ja moram da napomenem da pored ovog koncerta bilo je još koncerta, dakle od 2. do 5. završni koncert je bio u Sava centru. A zašto vam to pominjem? Pošto su organizatori određivali način na koji će i ko će kada nastupati, njima je na kraju našeg nastupa bilo izuzetno žao zašto oni nas nisu stavili u Sava centar. Ja kažem njima, ništa, sljedeće godine opet nas pozovite, mi ćemo doći pa nas smestite na centralnu priredbu. To samo govori o tome koliko su organizatori bili oduševljeni našim nastupom. I to nije jeste. I to stvarno nije, možda ja neću zvučati skromno, ali prosto je reakcija bila takva da sam ja zaista bila zatečena time kako su ljudi zapravo reagovali i ljudi koji su stranci na nas. Dobili smo ogroman aplauz, to mogu i deca da potvrde. Zaista sam mnogo srećna što prosto, od kako smo osvojili tu nagradu, nama su se mnoge lepe stvari od tog momenta dogodile. Što se tiče napretka hora i pojačali smo broj članova, razgovarali smo i pre početka ove emisije na tu temu. Zaista, mislim, postajemo jedna velika porodica, jedna ozbiljna institucija u instituciji. Ali svega toga ne bi bilo da ja nemam iza sebe školu koju predstavljam, da nemam direktora, odnosno direktorku Milenu Mojić, koja me zaista, mene i decu, ali mene naravno kao dirigenta hora, podržava i oni su beskrajno ponosni na nas. Ja to vidim, ja to osjećam i moje naravno kolege i odeljanske starešine. I sve je to mnogo, da vam kažem, važno. Posebno u ovom vremenu kada je muzika, posebno horska muzika,
prolazi kroz neku vrstu promjena, odnosno mnogo je teško tu decu zadržati da ostanu da pevaju u horu. Jer znate kakve su utice i druge muzike i društva. Ukoliko nema koncerata, putovanja jeste, i slično, onda jeste, samo pevanje na plovama jeste, zna da bude jeste, upravo tako, i da odustane. Upravo tako. Upravo tako. Ali ja moram da kažem i grad Valjevo ima isto tako sluha za nas. Istom tom nagradom mi smo otvorili vrata za neko finansiranje nas. Prosto bez toga ne može. Ono što ja imam puno planova sa decom. Naravno, vidjet ćemo, naravno. Nego, evo da se vratim još malo tom koncertu. Kažete da su bili oduševljeni vašim nastupom i nastup je zaista bio neobičan, nesvakidašnji. Evo, čime ste se predstavili, na koji način? Predstavili smo se sa tri kompozicije. Prva kompozicija je Srpska ćirilica, koju je komponovala Vera Milanković, profesora Muzičke akademije u Beogradu. Ona je inače bila na FEDEH-u predsjednik žirija i to je bila obavezna kompozicija na ovom republičkom takmičenju na kom smo mi pobedili. Ono što je neobično vezano za taj nastup je da smo mi pored pevanja i klavirske pratnje ta slova u okviru ćirilice pokazivali znakovnim jezikom. Što je bilo veoma neobično. Samo ste slova znakovnim jezikom, dakle, samo smo slova pokazivali. Naravno. Ja sam smatrala da je to veoma edukativno za decu. Drugo, sa druge strane, i ukazujući poštovanje i prema onima koji nas ne razume na način na koji mi svi ostali komuniciramo, a sa treće strane da prosto shvatimo da nema razlike između nas. Naravno. Prosto da mi damo neki svoj doprinos, a i da budemo jedinstveni, što smo naravno i uspjeli. Druge dve kompozicije, druga kompozicija je bila jedna jazz kanon, veoma neobičan, jer smo mi pevali na određene vokale i slogove. I treća kompozicija je bila afrička tradicionalna pesma koja se zove Jambo. Mi smo nju pevali na svahili jeziku. I imali smo veoma neobičan nastup. Tu su deca imala koreografiju, da smo pevali u krugu, pa smo na taj način pokušali da vidimo kako funkcioniše zvuk unutar kruga, van kruga, kako se ponaša zvuk. Znate, sve ovo što mi radimo je zapravo na neki način eksperiment i za mene, a i za njih. Njima je to naravno zanimljivo. Deca izuzimaju mnogo energije, ali kad vam se ta energija prosto kad se razmeni ta energija, onda je tu dobitna kombinacija. I pored, moram da se vratim na ovaj nastup, pored dece, odnosno 46 dece je nastupalo sada u Beogradu i mene, nas su pratili tri divna čoveka koja moram ja da istaknem. To su Tijana Stanović, profesor u muzičkoj školi, Verica Jakovljević, također profesor u muzičkoj školi, i Stojan Filipović, inače dobro znan muzičar svim muzičarima grada Valjeva. Oni su nas pratili na tom našem koncertu i mnogo im hvala ovom prilikom, moram zaista da im se zahvalim. Mi ćemo se potruditi nakon ovog razgovora da čujemo ovu prvu numeru. Srpsku ćirilicu. Srpsku ćirilicu. Pa vidjet ćemo da li će to stići. Evo, zanima me, Luka i Tamara, recite mi, evo, reče profesorka, pevali ste na svahili jeziku. Je bilo teško se nauči? Pa nije bilo. Bilo je baš zanimljivo. Je bilo mnogo teksta ili je ponavljanje više? Nije baš bilo mnogo teksta. Inače, Tamara, ti pevaš u tri hora, jel' li? Da. Gde sve? U horu prve osnovne škole, u muzičkoj školi i u horu Adelina. Dakle, ideš i u muzičku školu. Koji si razred? Šesti u muzičkoj. Šesti razred. Sviraš nešto? Klavir. Klavir. A ti, Luka? Ja pevam samo u horu prve osnovne škole i ne idem u muzičku školu. Da, ti si više zainteresan za tehniku, jel' li? Da. Aha. Koliko će ti muzika pomoći u svemu tome? Pa, ne znam. Bar kad se onako jeste. Da se opusti. Kad od silnog učenja se premoriš, onda zapevaš malo pa se opustiš, jel' tako? Da. Dobro. Ja bih vas zamolila, evo, možda ako profesorka predloži neki deo, da li vam je problem da sad možda nešto otpevate na tom svahili jeziku? Nije. Pa evo, mogu taj uvodni deo pesme Jambo koja se peva jednoglasno, pošto inače Tamara i Luka kod mene u horu, odnosno kod nas u horu, uvek ističem nas, pošto
hor ne činim samo ja, nego i moja deca, članovi hora, naravno, jer bez drugih ne možemo, pevaju prvi glas. Pa ću ja zato sad njima samo malkice pomoći, a oni će nastaviti da otpevaju tu glavnu temu pesme Jambo. Može? Može. Tri i... Jambo, jambo bana, habari gani, mizuri sana, vageni, makari bišva, Kenya je tu, hakuna matata. Slatko skroz. Jel' znate prevod možda? Evo ja ću vam reći, ja sam im pričala o tome. To sve tradicionalne afričke pesme zapravo govore o radosti života. Aha. Hakuna Matata je život je lep. I oni stalno veličaju kako je život lep, kako je Bog svetlost. I mi smo imali inače i pre ovoga mnogo numera na svahili jeziku, tako da njima ovo apsolutno nije prvi put da uče tekst na svahili jeziku. Ali dobro, eto, znate šta, ovakve kompozicije, iako možda kratke, iako se puno puta tekst ponavlja, one su jako dobre za memoriju kod dece. I to između ostalog, ja sa njima stalno radim. Kod nas nema u horu, dobiješ note, tekst, ne, sve se odmah na licu mesta to uči i ponavlja se, jer na taj način oni zapravo bolje koncentracija i jeste koncentracija na mnogo većem nivou. Ostaje duže u sećanju. Evo, možda na samom kraju da kažemo još hor, dakle, radi koliko dugo već? Dugo već radi, od 2013. godine smo startovali, evo nas u 2017. godine. Četiri godine. Vi nas pratite od početka, ja to svaki put moram da kažem, ali to je stvarno. I ova televizija je verna nama i hvala vam mnogo na tome, na sluhu koju imate za nas. Mislim da je to jako važno. I opet i svaki put ću ponoviti, vezano i za moje kolege i za sve ostale horove, grad Valjevo je jedan grad prepoznatljiv po horskoj muzici. Da, posljednjih godina dosta se radi na horskoj muzici. Posljednjih godina jeste i to je stvarno, jeste, imali su ovaj koncert. Jeste, susreta ovih starih članova i imamo i hor Hadži Rujim, imamo i hor muzičke škole, imamo, dakle, to imamo hor prve osnovne škole, imamo još tu nekih osnovnih škola koje se pojavljaju s vremena na vreme, ja bih voljela da je to mnogo više. Treba biti hrabar, nije lako, da se razumemo, ali nije i nedostižno. Prosto, meni da je neko iskreno, da vam kažem, govorio o tome da ćemo mi imati ovakav uspeh i da će se za jedan hor unutrašnjosti ovako čuti. Prosto, ne bih vam... Jeste, ipak je to zaista jedna prelepa stvar. Koliko vas je taj uspeh poneo? Planirate li nešto krupnije, ozbiljnije? Znate šta? Situacije do situacije. Pa eto, kad smo imali taj nastup u Beogradu... Možda se predstavite i gradu nekim nastupom. Pa hoćemo. Kad smo imali koncert, odnosno takmičenje FEDEHO, nakon toga smo bili pozvani da pevamo na inauguraciji za predsjednika države. To je bilo jedno ogromno iskustvo jer su deca pevala sa ukupno 100 dece iz čitave Srbije. Dakle, u stvari tu je bilo ukupno 150 dece koje su pevali himnu Bože pravdi, ovo je Srbija. I to je bilo jedno fantastično, prelepo iskustvo u jednom prelepom zdanju Palate Srbije u kojoj se, da se razumemo, ne ulazi tako često i ljudi poput nas nemaju prilike tako nešto da vide. Tako da je zdanje i sve to i uopšte i to druženje sa tom decom bilo izuzetno iskustvo. Nakon toga smo mi naravno imali svoje nastupe u okviru priredbe, u okviru škole, a skoro smo imali jedan humanitarni koncert, pošto mi mnogo lepo sarađujemo sa horom Hadži Rujim, dečijim crkvenim horom Hadži Rujim, koji je inače takođe išao sa nama u Beograd. I mi smo imali jedan humanitarni koncert koji se održao u septembru mesecu da smo skupili određenu svotu novca za jednu bolesnu devojčicu. To mene mnogo raduje. Tako da planovi za budućnost. Ja imam jednu ogromnu želju da decu vodim na jedan internacionalni festival.
Ja se iskreno nadam da će se to ostvariti. U pitanju je festival koji se održava u Herceg Novom. Neće uskoro, pošto se održava u oktobru mesecu sledeće godine, ali ja se iskreno nadam da ćemo mi naći neki način. Da ih pozoveš. Kako jeste, pošto deca kada odu iz hora budu tužna što ne mogu više da pevaju. I ta starosna granica uvek mora da se poštuje kad ih vodite na takmičenje. Ali, Bože moj, vidjet ćemo nešto da napravimo za njih. Znate šta, mnogo je lepo kada oni nastave da pevaju u nekom gradskom horu, naravno, poput Abraševića, i kad su oni već formirani pevači, to može da vam potvrdi profesor Vasiljević, koja je milina s njima raditi, jer oni već imaju postavljen glas. Da. I to je veoma zahvalno. Tamara, ti u tri hora, dakle, ti ćeš sigurno negde učestvovati. Tvoja želja je da se baviš muzikom u životu ili... S obzirom da si u muzičkoj školi. Pa ne znam, nije. Šta ćeš ti da upišeš sad u srednje? Mislila sam gimnaziju da upišem. Ipak gimnazije, pa ćeš ostaviti prostora da porazmisliš da li će muzika da prevagne ili nešto drugo, je li tako? Evo, hvala vama na gostovanju u jutarnjem programu. Zaista ste bili dragi i slatki. Sve čestitke i želje za još, evo, za učešće na tom nekom međunarodnom festivalu.